Preduzeće Ivko Nic D.O.O. iz Blaca i u okviru društveno-odgovornih aktivnosti koje realizuje u lokalnoj zajednici uručilo vredne donacije lokalnim institucijama u Blacu. Osnovna škola Stoja Novaković dobila je računar, dva laptopa i projektor. Mladi košarkaši su dobili nove dresove, dok su korisnici usluga Ustanove socijalne zaštite Trbunje dobili džempere i čarape koje proizvodi ovo preduzeće. Takođe, Dom zdravlja u Blacu je dobio dva laptopa, a deci iz prečkolske ustanove Naša radost uručene su nove igračke. Uručenju donacija je prisustvovao Grem Tindal, menadžer Evropskog progresa razvojnog programa preko koga su Evropska unija i vlada Švajcarske pružile podršku u vrednosti od 253.880 evra za 17 mikro i malih preduzeća sa jugoistoka i jugozapada Srbije, među kojima je Ivko Nic iz Blaca. Kako je Tindal naglasio, jedan od preduslova za odabir projekta bila je i spremnost preduzeća da osmisle i sprovedu društveno odgovorne aktivnosti koje treba da doprinesu široj zajednici, a pravi primer za to je preduzeće Ivko Nici iz Blaca, koje je dobilo novu opremu za šivenje u vrednosti od 15.000 evra uz četiri nove mašine za heklanje koje smo dobili uz podršku Evropske unije i vlade Švajcarske, unapredit ćemo proizvodnju, a već smo zaposlili četiri nove radnice, rekao je Nenad Popadić, direktor prodaje u Ivku. Kako je Popadić objasnio, najveći deo prihoda preduzeća ostvaruje od izvoza, a uspeh na tržištu zemalja Evropske unije, Sjedinjenih američkih država, Rusije i Kanade postižu zahvaljući proizvodima izuzetno kvaliteta i dizajna, kao i poštovanju standarda proizvodnje i uvođenju novih tehnologija.